Došlo je pitanje zabrinutog gledatelja i zato ćemo sada dati važne odgovore. Vjerujem da će biti od pomoći i njemu i mnogim drugim gledateljima i zato se gledamo za 9 sekundi. Vi ste na kanalu Kripto teme, ovo je rubrika Brate pomozi, svakih par dana odgovorimo nekom na neko pitanje i onda kažem, ajde, ako damo odgovor njemu, pomoćemo i mnogim drugima. Vi ste na kanalu Kripto teme, ako još ne pratite ovaj kanal, mislim da je sada pravi trenutak da ga zapratite. Ako ste stari OG gledatelj i ako želite podržati razvoj kanala i dalje, onda stavite jedan jedini like na ovaj video da pomognemo što većem broju ljudi. Mala napomena, večeras u 8 sati imamo live stream za članove kanala, tako da ako ste član, navijte budilicu. I naravno, jedna lagana napomena, na našem portalu www.kriptoteme.io svakodnevno prenosimo najnovije vijesti iz kripto svijeta, tako da nemojte a da ne pogledate svaki dan i tamo što ima novoga. A mi sada idemo na problem. Koji problem ima naš gledatelj? Idemo pogledati. Tangen, pozdrav Jure, je li ovo normalno da dođe ovako sve otvoreno i poderano? Hvala na odgovoru i hvala za sve što radiš na kanal. Vidimo se u live-u, Almir. Znači, naš gledatelj je naručio Tangen novčanik i došla mu je kući doslovno otvorena pošiljka, neko je na carini otvarao, gledao, pregledavao šta je unutra i normalno, kriptovalute su osjetljiva tema, čuvanje kriptovalute je još osjetljivija tema i našeg gledatelja zanima da li postoji u teoriji šansa da se neko dokopa njegovih kriptovaluta, da je neko petljao po njegovom novčaniku samo zato jer je došlo sve raspakirano. Carinik digne se na lijevu nogu i kaže idem ja to malo sad otvoriti šta je unutra, otvori, gleda, spakira natrag, pošalje i vi to dobijete. Vi kažete, oh my god, šta ću sada, strah, panika, da li je taj tangen siguran, da li da sad stavljam svoje kriptovalute kad je došlo otvoreno. Ne bojte se, sve do trenutka dok vi ne uzmete vašu karticu prvi put kad instalirate aplikaciju i kad radite prvo povezivanje, do tog trenutka mogu je paliti, rezat škarama, zamrzavati, otopiti, što god oni žele mogu s tom karticom, mogu skiti, što god žele, nema šanse da vam iko išta može napraviti, sve do trenutka dok vi ne uzmete nju prvi puta, prislonite na vaš telefon i krenete sa procesom koji treba ispoštovati da bi mogli koristiti tu karticu. Tako da, dragi gledatelju, ne boj se, nema panike, slobodno možeš ići u daljnji proces sa tom karticom koju si dobio. A vi drugi, ako imate kakva pitanja, važna pitanja, nešto što vas muči, nešto što želite da pojasnimo, dolje u komentare postavljajte pitanja, stavite jedan like i nemojte zaboraviti još jednu stvar. Ovaj ovdje shorts, jako važan shorts ako niste, pogledajte ga 20 sekundi, opalite like, komentirajte ga, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Pozdrav svima!